Minu Jahović sreli smo u jednom predstavničkom klubu oči njenog nastupa, te smo kratko porazgovarali sa njom. Uočili smo da je vesela, srećna i nasmejana. Dobro se osjećam, snažno, stojim sa dve noge na zemlji. Kako da kažem, onako žena koja može da izdrži dosta toga. A gde ti je lepše, u Srbiji ili u Turskoj? Uvek mi je lepše u Srbiji. Mislim, a u Turskoj mi je opet s druge strane zbog dece, tako da to ne mogu da uporedim. Izgleda da sprema nešto posebno za svoju publiku. Da, izaći mi single 19. jula. Jel tako, to je nešto što sam radila sa DJ-em koji se zove Burak Jeter. On je inače jako poznat u svetu, u tom na polju na kome radi, veliki DJ. Uradila sam jednu mojih možda i najlepših pesama u karijeri. Imat ćete prilike da čujete, brze, energična je, opet s neke strane emotivna i ljubavna i sve. Kako onda došli do saradnje sa njim? Pa zato što, mislim, ja ga poznajem, mi smo prijatelji i konačno smo odlučili da nešto zajedno radimo. Emina je sarađivala sa domaćim, ali i autorima koji su poznati širom sveta, pa smo bili znatiželjni da čujemo postoji li razlika. Pa ne znam, mislim, svi su na svoj način. Mislim da je sa ljudima u svetu nekako lakše sarađivati. Reci mi, kako si čitavstavljena? Ja sam super. Samo sam perfekcionista. Volim ljudima da se mešam kad ja radim pesme, kad ja pišem. Volim puno da se mešam i volim da budem ono do kraja odgovorna za ono iza čega treba da stanem. To zna ljude jako da iznervira, ali ja to volim tako. Otkriva nam da je imala male poteškoće prilikom saradnje sa pevačicom Lenom Kovačević. Pa to se desilo sa Lenom Kovačević za pesmu Kafe Kafe, pošto je ona htela da promeni ceo tekst koji sam ja napisala i onda je, ja se naravno sa tim nisam složila, jer neke stvari, ne zato što ih se nije svideo, nego mislila da je preoštar za nju, onda sam ja rekla da oni neka pišu, ali ja ne mogu da se potpišem zbog toga. I onda je Darko nju naterao da ona to peva i tako je nastala ta pesma koja je stvarno, mislim, i njen veliki hit i onako lepo prihvaćena od strane publike, tako da ponekad treba da poslušate autora zaista. U poslu definitivno